Imamo, da kažemo, dogovor sa predsednicom Srpske stranke, zavetnici, Milicom Đurđević Stamenkovski, da je to naša autonomija volje. Svi se ovde poznajemo, tako da ćemo u danima koje dolaze zajedno sa članovima Srpske stranke zavetnici iz Pirota odlučiti da li ćemo samostalno postupati ili ćemo ući u koaliciju. Trenutno je 100 članova u Pirotu, pre nekog vremena došao je i Goran Igić, član predsedništva Srpske stranke zavetnici, gde su takođe bile podeljene kartice. Imamo veliku bazu podataka kod novih članova koji se isto javljaju, tako da se nadam da u narednom periodu, ili ti za parlamentarne i lokalne izbore, da će članstvo biti puta dva.